Zender se probudio i ugledao psa kako zuri u njega. Skoro mu je dodirivao nos njuškom. Njegov sneni um je opazio Majla pre nego što se setio da njegovog dugogodišnjeg druga više nema. Ipak je odlučio da reši taj prekid spavanja na isti način kao što ga je rešavao s Majlom. Odlazi, progunđao je. Umjesto da obesi glavu kao Majlo, pa zlovoljno ode i ponovo legne, tak je mahnuo repom i gurnuo hladnu vlažnu njušku Zenderu u lice. Dođe vola. Kako bi mu pojasnio šta želi, Zender je odgurnuo hladnu vlažnu njušku od sebe, što je tak shvatio kao poziv na igru. Mokra teniska loptica, navlažena pljuvačkom, pala je na krevet nekoliko centimetara od Zenderovog lica. Čak i mozak opijen snom znao je šta ne treba raditi. Ako obori lopticu na pod, pas će to shvatiti kao igru, pa će početi bez sve iz početka. Zato je sklopio oči, ignorišući i psa i lopticu. Pas je gurnuo lopticu njuškom tako da se sad tako vlažna skotrljala kraj Zenderovih prsa. Naomi se promeškoljala pokraj njega i podsjetila ga da ima mnogo zanimljivih igara koje bi mogao da igra u to gluvo doba noći. Neće prestati, promrmljala je Naomi pored njega, pa se uspravila i sela pre nego što je Zender stigao da se pokrene, a Tag je pored kreveta radosno zaplesao. To je jutarnji ritual. Nije jutro. 5 ujutru. Kao navijen. U stvari kasni 10 minuta. Gde ćeš? Ustajem. Što je deo jutarnjeg rituala. Oblačim se, također deo rituala. Na Zenderovo veliko razočaranje odmakla se u mraku, potražila nešto. Videla je da njena silueta oblači nekakve pantalone. Ustaje tu 5, svakog jutra. Da, ustajemo, čak i vikendom. Ovo je Amerika. Da, čak i vikendom u Americi. Pas i ja smo usklađeni makar povodom toga. Prišla je balkonskim vratima i otvorila ih. Tag je razdragano izjurio napolje. Samo ti spavaj. A zašto se ti ne bi vratila u krevet pa da isprobamo novi jutarnji ritual? Zvuči primamljivo, ali on će se vratiti unutra za 10 minuta i tražiti doručak. Zender je odvratio. Dovoljno mi je 10 minuta. Dopadao mu se njen smeh, njegovo blago promukli jutarnji zvuk. Samo ti spavaj. Potrebna mi je kafa pre nego što se vrati. Ako neće dobiti seks, možda... Je li pas jedini koji dobija doručak? I dalje je bila samo senka, duga, vitka senka, koja se već bila zaputila ka vratima. Ne nužno. Kad je izašla, Zender je ostao da leži još jedan časak. U normalnim okolnostima odspavao bi još sat vremena, možda i sat i po subotom. Međutim, ako tako ne bi dobio doručak. Podigao je tenisku lopticu, procenio udaljenost od Tagovog kreveta i bacio je. Dakle, Naomi je rano ranilac. Mislio je dok je ustajao iz postelje. Mogao bi to da prihvati. Ne voli da se razvlači po krevetu, a to je dalo dodatne bodove kod njega. Nije imao ništa protiv toga da posle seksa ostane u zagrljaju sa ženom, da im ruke i noge budu isprepletane, ali kad je trebalo spavati, želeo je svoj prostor. Očigledno i ona želela isto. Ne samo da je bila neverovatno dobra u krevetu, nego nije očekivala da je satima posle seksa mazi kao plišanog medu. Veliki dodatni poeni, a i kuvala je. Našao je svoje pantalone, obukao ih, a kad nije mogao da nađe majicu, upalio je lampu u obliku sirene. Osmehnuo se kad ju je ugledao. Žena koja bi kupila lampu u obliku gole sirene, još bodova. Shvatio je da soba miriše na nju. Kako li je to uspela? A mirisala je na leto, na oluje i isparinu. Našao je majicu, navukao ju je preko glave, još je držala odeću u kartonskim kutijama. Radoznalo im je prišao, zavirio u njih. Organizovane. A cenio je bar osjećaj organizovanosti. Tu nije bilo mnogo toga da se organizuje koliko je mogao da vidi. Proučio je pogledom otvor ka prostoriji koja bi mogla da bude garderober, što je trenutno bilo u izgradnji bez polica. Gospode Bože, on ima više odeće nego ona. To mu se činilo ujedno čudno i zadivljujuće. Zapazio je i neotpakovanu četkicu za zube u kutiji sa priborom za ličnu higijenu i zaključio da bi svi bili srećniji kad bi je uzeo. Otvorio je vrata kupatila, ali kad je upalio svetlo, video je da je sve iz kupatila počupano. Na osnovu cevi video je šta će gde stajati, a imaće izvrsnu tuš kabinu, sudeći po veličini.
Tuširanje bi mu dobro došlo. Izašao je, našao još jedno razrušeno kupatilo, našao dopola okrečenu spavaću sobu, lepa boja, i treće razrušeno kupatilo. Baš kad je odlučio da se olakša u prirodi kao i pas, našao je kupatilo opremljeno bebi plavom opremom. Ružno, zaključio je, ali korisno. A ako tuš nad plavom kadom bude ispravan, upotrebit će ga kasnije. A sad stvarno želi kafu. Polako je sišao u prizemlje i usput viđao delove Kevinovog grada. Kuća će biti prelepa, ne kičasta, i prepuna detalja, iako bi neko možda želeo takvu. Biće čvrsta i lepa, odraz ozbiljnog poštovanja prema prošlosti, lokaciji i stilu. Zastao je u dnevnoj sobi. Boja je ponovo bila lepa. Ima da je plinski kamen imao smisla u spavaćoj sobi, bilo mu je drago što je u dnevnoj zadržala stari kamen na drva. Dobro bi joj došla pomoć u dvorištu, da se raskrči žbunje, pokosi trava, pod krešu stabla počupa korov. Pogled na dvorište ispred kuće trenutno je bio tužan. Krenuo je nazad, pitajući se šta će kog đavola jednom čoveku toliki prostor, a onda je zastao na vratima biblioteke. Prvi put je osjetio iskrenu, duboku zavist. Nekoliko puta video je ugradne police u ranim fazama kad bi svratio u Kevinovu radionicu, ali gotov proizvod je bio neuporedivo bolji od svega toga. Prirodno trešnjevo, drvo blisteće crvenkasto-zlatnom nijansom na svetlosti, a uveče će iskriti kao vatra. A sav taj prostor, što bi mogao da uradi s tolikim prostorom? Nabavio bi sebi veliku kožnu fotelju, okrenuo je prema vatri i prozoru. Zamenio bi fotelju kaučem. Mogao bi da živi u toj prostoriji. Prazne police i ormarići za knjige bili su njegovo srce zaljubljeno u knjige. Treba ih popuniti. Napravio je još jedan korak ka kuhinji i osjetio miris kafe. Sakopljala je bodove kao brzi Edi. Našao je gde sedi na jednoj od četiri hoklice koje nisu bile tu prilikom njegove prethodne posete. Pila je kafu, zagledanu u tablet. Posluži se, rekla mu je. I zabrao je veliku belu šolju umjesto otmenijih plavih i nasuo kafu. Iako je bila prohladna, Naomi je bila otvorila harmonika vrata. Čuje psa kako halapljivo jede na terasi u mraku koji je polako počinjao da se razjelazi. Našao sam četkicu za zube u jednom paketu. Upotrebio sam je. Neka si. Ono plavo kupatilo. Osuđeno je na rušenje, jel da? Tad je podigla pogled, samo ga je ošinula u stomak onim dubokim tamno-zelenim očima. Ne sviđa ti se boksersko kupatilo? Boksersko, stani. Crno i plavo. Duhovito. Nisam bila sigurna kako da nazovem ružičasto crno, ali sad ga i onako nema kao ni prljavo roze tapeta po rubovima. Pijuckala je kafu i proučavala ga pogledom, izgledao je priprosto i sirovo. Zakopčao je šlic na farmerkama, ali ne i dugme. Siva majica kratkih rukava isticala je plavetnilo njegovih očiju. Kosa mu je bila razbarušena, usko lice prekriveno kratkom bradom. Noge bose. Šta on kog vraga radi? U njenoj kuhinji prezore, sa šoljom kafe u ruci. I zašto je kog vraga tera da se pokrije, pokaje što nije prihvatila njegovu ponudu i vratila se u krevet. Pomno ju je posmatrao kao i ona njega. Spustila je kafu. Dobro, pokušavam da odlučim da li da dobiješ zdelicu žitnih pahuljica, što obično doručkujem ako sam u žurbi, ili stvarno želim da isprobam novi tiganj za omlet. Imam li pravo glasa? Verujem da znam kako ćeš glasati i na tvoju sreću stvarno želim da isprobam taj tiganj. Ti kuvaj, a ja ću oprati sudove. Zvuči pošteno. Ustala je, otišla do frižidera, počela da vadi raznovrsnu hranu, da je spušta na radnu površinu. Jaja, sir, slaninu, zelenu papriku, cherry paradajz. Iznenada je, izgledalo je ozbiljno. Sekla je na kriške i kockice, otkinula nekoliko listića sa biljke koje je držala u saksi na prozorskom ispustu. Mutila i sve vreme polako pila kafu. Zbog čega je taj tiganj baš za omlet? Plitak je i ima strme strane. Izlila je jaja preko paradajza i paprike, koje je prethodno propržila, nabacala iskidane komadiće slanine preko svega toga,
pa narendala sir. Pogledala ga je iskosa dok je lopaticom odvajala rubove omleta od tiganja. Pitam se, imam li i dalje ono što je potrebno? Sa moje tačke gledišta imaš. Možda, možda ne. I dalje zagledana u njega, lupnula je tiganjem o plotnu. Malo ga prodrmala. Kockaću se. Pred njegovim zapanjenim očima podigla i trznula tiganj tako da je jaje poletalo uvis. Prevrnulo se. Uredno ga je uhvatila u tiganj. Zadovoljno se osmehnula. Imam još. Zadivljujuće. Mogla je da bude propast. Ima nekoliko godina kako nisam napravila ozbiljan omlet. Preklopila ga je lopaticom, hlebi u onoj fioci. Ubaci koju krišku u toster. Istresla je omlet na tanjer, ubacila ga u zagrejanu rernu, pa sve ponovila. Uključujući prevrtenje, zvučao zvanično, volim ovaj tiganj. I meni se mnogo dopada. Posula je malo mlevene paprike po omletima na tanjirima, dodala tost. Još nemam sto. Uskoro će izaći sunce. I ja sam to mislila. Ponesi tanjire, a ja ću kafu. Seli su na metalnu klupu, pasim se opružio ispred nogu, pun nade. Jeli su dok su se zvezde gasile, a sunce počinjalo da se zlati iznad vode. Mislio sam da je biblioteka jedino na čemu ću ti zavideti ovde, ali ovo, crveno, ružičasto i svetlo-plavo, pridružili su se zlatnoj. Ovo je još jedno. Ne može nikada postane obično. Napravila sam ovde mnoštvo fotografija izlazaka sunca i sve su jedinstvene. Da je ova kuća bila kolibica od zemlje, kupila bih je samo radi ovog. A ovde jede žitne pahuljice ili bilo šta drugo. Verovatno ću ovde jesti i pošto nabavim sto. Treba da potražim jedan za ovde. I neke stolice. Trebaju ti knjige. One biblioteci su potrebne knjige. Nisam video nikakve knjige u kući. Koristim čitač kad putujem. Upitno ga je pogledala. Imaš li nešto protiv elektronskih čitača? Ne. Imaš li ti nešto protiv pravih knjiga? Ne. Poslaću po svoje knjige. Nemam ih ni izbliza toliko kao ti, ali imam ih. A sad imam i prostor da skupim još. To ga je podsjetilo na onu knjigu na njegovom zidu, ali koja mu je rekla nešto o njoj što ona nije želala da iko zna. Želiš li još da fotografišeš moje knjige? Spazio je oklevanje, mada je bilo kratko i dobro skriveno. Da, voljela bih. Odlična su tema. Šta ćeš uraditi s njima? Zavisi od toga kako će izgledati, ako ispadne onako kako sam zamislila. Najverovatnije ću ih iskoristiti za galeriju, a mogla bih da napravim i obeleživače za knjige za svoj website. Praviš bookmarkere? Uvek me iznenadi koliko se dobro prodaju. Ljudi još koriste beležnice za knjige. Na svetu je mnogo ljubitelja knjiga koji ih kupuju. Zid pokriven knjigama iz različitih uglova i možda gomila naslaganih knjiga pokraj lampe. Jedna otvorena, čita se. Zato bih mogla da upotrebim tvoje šake. Moje šake? Imaš krupne šake, krupne muške šake, grube i žuljevite. To je dobra fotografija. Promrmljala je jer ju je već videla u glavi. Grube šake drže otvorenu knjigu. Mogla bih da napravim, na primjer, 6 snimaka za bookmarkere. Jednu veliku umetničku fotografiju za galeriju. Imaš li išta u planu za sutra? Zašto? Uvek na oprezu, pomislio je. Mogla bi sutra da napraviš te fotografije, a pošto si onako imala opreme, uza se i bila u formi, mogao bih da okupim momke. Mogla bi da nam napraviš fotografiju za CD. Ne znam šta biste hteli. Nešto što prodaje CD, ti si doktor. Htela bih da vidim šta ste ranije koristili. Podigao je kuk, izvadio telefon, video je da ima 5-6 nepročitanih poruka, pa potražio fotografiju omota za CD. 5 muškaraca sa instrumentima na pozornici u kafani, sumorna crno-bela fotografija. Dobro je. Ne zvučiš mi oduševljena. Ne, dobro je. Samo što nije naročito zanimljiva niti kreativna. Na njoj nema ničeg što bi vas izdvojilo iz gomile. Šta bi ti uradila? Ne znam još. Gde vežbate? U garaži, u jednoj od garaža, kod mene. Pa, počela bih odatle. Želo je ozbiljno.
Ozbiljno je želeo da vidi gde bi počela, gde bi završila, šta bi uradila. Je li sutra prerano? Ne, mislim da nije. Mogu da steknem predstavu ako ništa drugo. Crne majice kratkih rukava su u redu, ali reci svima da ponesu još neku preobuku i nešto u boji. To mogu. Omlet je bio vraški dobar. Ja ću oprati sudove. Nije ih bilo mnogo i slakoćom ih je oprao. Tako da mu je ostalo vremena da... Radi li onaj tuž gore? Zavrtela je šakom. Preko volje. Neće ti smetati ako se na brzinu istuširam pre posla. Radiš danas? Od 8 do 4. Od ponedeljka do subote. Hitna šlep služba i pomoć na putu 24 sata, 7 dana u nedelji. Kad imam svirku, neko me menja dok ne završim. Ispravno, ne smeta mi, slobodno se istuširaj. Odlično, zgrabio je, prislonio je leđima uz frižider, osvojao je onim gladnim ustima, onim krupnim, grubim šakama. Hajdemo zajedno po tuš. Planirala je da rano izađe iz kuće, da malo istražuje na putu do Sesilove prodavnice, da pronađe dobre teme za fotografisanje i možda sto. Međutim, njegove šake bile su ispod majice, a palčevi... Dobro bi mi došlo tuširanje. Naomi je krivila seksualnu omamljenost po tušem za svoj pritisak da ode na picu sa Zenderom posle radnog dana. To nije sastanak, uverila je sebe, pa je odlučila da se opusti umjesto crnih helanki obuče sive. Imaju seks, tako da sastanci nisu nužni. Da nije bila omamljena, našla bi neki izgovor ili bar predložila da uzmu picu kad dođu kod nje. Na njenu teritoriju, iako je prošlo malo vremena, otkako se uselila, ta kuća je bila njena teritorija. Onda, sutra idemo tamo, rekla je psu. U pitanju je posao. Da, ali to je ipak treći dan zaredom. Preko helanki je obukla tuniku u boji zrele breskve, koja joj se dopadala, pa stavila pojas tako da ne izgleda kao da nosi džak. Uzela je šta joj je bilo potrebno, novčanik, ključeve, pa krenula u prizemlje, a pas je ponosito kaskao pored nje. Zastala je, ti ne možeš da ideš, moraš da ostaneš ovde. Do tog trenutka nije znala da pas zaista može da izgleda zaprepašćeno. Žao mi je, ali morao bi sve vreme da sediš u autu, a to nije fer, zar ne? Osim toga, ti si mi izgovor da se vratim kući u slučaju da predložim, ne znam, film ili da odemo kod njega. Ti si mi kec u rukavu. Neće mi biti samo sat, dva. Najviše dva sata, a onda se vraćam. Moraš da ostaneš. Otklancao je natrag uza stepenice, doslovce otklacao. Pomislila je i usput joj slao tužne poglede preko ramena. Pomislio bi čovek da ga zaključavam u ormar i odem na igranku. Progunđala je. Krivica ju je izjedala čitavim putem do grada. Kad je navukao čistu majicu, Zender je shvatio da stiže tačno na vreme. Genijalno je što je uspeo da je nagovori da odu na picu. Posebno jer je bila vrela, vlažna i mlitava po tušem kad je došao na tu ideju. Zaključio je i to da su pravi sastanci prošlost. Pica uvek posluži kao dobar uvod. Biće u pripravnosti ako ko pozove. Ali ti će se pozivi, ako ih bude, preusmeriti na njegov mobilni telefon. Ako mu se posreći, vratit će je kući i odvući u krevet i neće ga zvati da šlepa nikoga i ništa. Otvorio je vrata, ustuknuo. Pred njim je stajao Čip, njegova gruba ruka crvenih zglobova, spremna da pokuca ili udari. Hej, Čipe! Hej, Zendere! Krenuo si napolje? Da, ali imam koji minut. Hoćeš da uđeš? Nema potrebe, prošetat ću s tobom. Čip je krenuo on iza stepenice pomalo krivim nogama, krupan momak, fudbalska zvezda u srednjoj školi. Kretao se trapovo i teško, osim kad je stajao na palubi broda, što je svakodnevno radio za svoj porodični posao. Tamo je, znao je Zender, taj čovek, posjedovao Barišnjikovljevu gracioznost, a njegova stidljiva, skromna priroda odgurnula je turistima, odgovarala je turistima koji su hteli da malo pecaju ili jedre. Venuo je za Marlom od kako ga je Zender poznavao i konačno je osvojio kad se vratila u grad posle dve godine provedene na koleđu. Osvojio ju je tako što je premlatio momka s kojim je bila
s kojim se bila sprijateljila, a koji je voleo da mlati nju. Taj tip nije bio ni prvi ni poslednji kojeg je Čip istukao zbog Marije. Zender zaista nije želeo da bude sledeći, ali nije naslućivao ljutnju, nije video onaj strogi plamen u Čipovim očima kad su stigli do dna stepeništa. Znaš, hteo sam da se izvinim zbog Marlenog sinoćnog ponašanja. Čuo sam šta se dogodilo. Ništa strašno. I dalje osjeća to prema tebi. Zender je budno motrio za slučaj da se onaj strogi plamen ipak pojavi. Čipe, znaš da među nama nema ničega i da nije bilo ničega još od srednje škole. Znam to. Želao sam da ti kažem da to znam, tako da znaš. Peti širi glasine da među vama ipak ima nečega, ali ja znam da nema, kao i mnogi drugi u gradu. Onda dobro, ortaci smo, naravno. Hteo sam da se izvinim devojci, onoj devojci. Zove se Naomi, je li tako? Ali ne poznaje me, pa nisam hteo da idem gore da je ne uplašim ili tako nešto. Ne moraš da brineš zbog toga, Čipe. Ti ne moraš nikome da se izvinjavaš. Osjećam se loše zbog toga, zbog svega toga. Iako ni za šta nisam kriv. Stavio je one goleme crvene šake u džepove i zagledao se ni u šta određeno. Ne znaš da je, zar ne? Naomi? Ne, ona. Ne Naomi, Marija. Žao mi je, ali ne znam. Nije u stanu. U stanu u kojem sad živi i ne javlja se na telefon. Peti kaže da se sinoć naljutila na nju jer joj je rekla da se ubrukala. Samo je otišla, a bila je pijana. Je li vozila? Izgleda da je Peti vozila, a ne stanuje daleko od kafane pa je mogla i peške kući. Nije došla ni na posao na pijaci. Besni su na nju. Mamurna, posramljena, besna. Verovatno je u postelji s prekrivačem navučenim preko glave. Žao mi je što to čujem. Ako je vidiš, možda ne možeš nazvati. Možda me možeš nazvati da znam da je dobro i da je samo loše volje. To mogu. Pustit ću te možda ako vidiš onu devojku Naomi. Ako je vidiš, možeš joj reći da mi je žao zbog cele neprijatnosti. Hoću, samo se opusti. To je najbolje. Čip se malo osmehnuo pa ušao u svoj kamionet. Pošto je i njegov kamionet bio blizu, a malo je kasnio, i Zender je seo za volan i odvezao se do pizzerije kod Rinalda. Već je bila tamo, sedela je u separeu, pregledala jelovnik. Seo je naspram nje. Izvini, nešto je iskrslo dok sam izlazio iz kuće. Nema veze, baš sam pokušavala da odlučim hoću li imati mesta za ovo predjelo od lignji. Podelit ćemo ga, ako hoćeš. Onda može. Spustila je jelovnik na stranu. Ima mnogo ljudi subotom uveče. Uvijek je tako. Dobro izgledaš. Bolje nego što sam izgledala nekoliko sati ranije. Ti uvijek dobro izgledaš. Zdravo, Maksi. Konobarica mlada i sveža sa crnećim očima i svetloplavom kosom prošaranom pramenovima lepe ljubičaste nijanse. Izvadila je blokčić. Zdravo, Zendere. Zdravo. Obratila se Naomi. Hoćete li nešto da popijete? Čašu crnog vina i malo hladne vode. Dobro. Zane? Pivo? Kako ide onaj kupejac? Preveze me gde god želim da stignem i vrati kući zahvaljujući tebi. Odmah se vraćam s vašim pićem. Pretpostavljam da prevoziš mnoge ljude tamo gde žele da stignu i natrag. To mi je posao. Čuj, ako ti se na vratima pojavi krupan, šeprljast tip, molim, kakav tip? Zender je odmahnuo rukom. Bezazlen tip. Čip. Marlin, bivši momak. Svratio je baš dok sam izlazio. Uspravila se i lopatice su joj se pretvorile u čelik. Ako je ljut zbog onoga sinoć, treba da bude ljut na onoga koje se je započeo. Nije to, dobar je on momak i previše dobar. Uglavnom, hteo je da se izvini zbog nje. Rekao je da hoće i tebi da se izvini, ali da se boji da te ne uplaši ako se samo tako pojavi. A, to, nije on kriv. Šta, tako dobar momak koji se izvinjava za nešto zašto nije kriv radi s nekom kao što je ona. Nemoguće je voleti i biti mudar. Ko je to rekao? Francis Bacon. U svakom slučaju, rekao sam mu da ću ti preneti njegovo izvinjenje. Maksim je donela piće i uzela poručbinu. Možda i nije tako loše što je izašla, mislila je Naomi. Pizzerija je bila bučna, ali na neki dobar, veseo način. A i lignje bi zadovoljile Harijeve standarde. Čujem da se upoznala Lu.
Jesam li? Sinoć u kafiću. Šankerku. Je li to Lu? Bistra brineta sa seksi crvenkastim pramenovima. Očekivala sam da će biti starija poslovna žena koja sedi u nekoj zabačenoj kancelariji s trgovačkim knjigama. Lu voli da bude u formi. Dopala se joj se. Začula je probalu veselog glasnog smeha. Primetila da se korpulentna brineta iza šanka još jednom tako nasmejala dok je izvikivala svoju poručbinu. To je laskavo, budući da smo razgovarale neka 2 minuta preko šanka. Žena zna ono što zna, kao što sama voli da kaže. Pomenula je da je njen bivši muž bio baštovan, još dok je moja kuća bila pansion s doručkom. Tačno, često je bio stondiran. Davno je umro, ali to me podsjeti da bih mogao da ti pomognem u teškim poslovima u dvorištu. Kevin reče da nećeš da unajmiš pejzažnog arhitektu, bar ne još, ali ako se predomisliš, možeš porazgovarati s Lelom. Iz benda, njegova porodica drži mesno obdanište. Prilično je dobar u uređivanju dvorišta i travnjaka. Nalaže li ovde kod vas tradicija da imate nekog ko je uvek stondiran? Podigao je bocu, pa otpio gutlje. To je za Lela prošlost. Uostalom, sutra ćeš imati priliku da ga lično proceniš. Možda hoću, mada možda će jednostavno morati. Htela sam samo da se pozabavim uređenjem dvorišta, ali za sad sam uspela samo da posečem najgore. Da zasadim nekoliko saksija i malo začina. U Njujorku nije bilo potrebe za baštovanom. Ne, kao ovde. Imali smo lepo dvorište iza kuće, jednostavno i lako za održavanje. A to je onako uglavnom radio set. Tako da ću razmisliti o tome da ipak prihvatim pomoć. Mogli bismo da trampimo malo rado u dvorištu za fotografiju za album. Hajde da vidimo kako će ići fotografisanje. To možda i nije tako loša ideja. Zašto ne bi svratila da pogledaš garažu? Moram da se vratim zbog psa. Kec u rukavu, podsjetila se. 10 minuta neće ništa promeniti. U suštini ti je usput. Pogledaš je večeras, stekneš predstavu o tome kako izgleda i šta bi htela, rekla si da to hoćeš. To bi pomoglo, pomislila je, i dalje ima psa kao keca u rukavu. Ma koliko to bilo primamljivo, ne sme završiti u Zenderovom krevetu. Ne, dok pas vene kod kuće. Dobro, hajdemo onda. Noć je naravno bila pala, tako da nije mogla da proceni svetlost. Ali mogla je da oseti prostor, da stekne predstavu o tome da čim će morati da radi ako odluči da fotografiše u prostoru gde vežbaju. Popalio je mnoštvo svetala kad je zaustavila automobil iza Zenderovog. Tad je videla da je zaključao vrata garaže i sigurno ih nekakvim alarmom i pokretnim svetlima. Nisam znala da ti treba ovoliko bezbednosnih mera. Ima mnogo alata, automobila, automobilskih delova, a ponekad je tu i muzička oprema. Raskrilio je vrata garaži i upalio svetla. Prostrana je. Bisila je Naomi kad je zakoračila unutra. Garaža je zaudarala na naftu i pod je bio zaprljan mrljama od nje. Unutra se nalazi u lift. Svetlo narandžasto. Prešla je pogledom preko alatke kompresori, pištolje za ulje, hidroulična dizalica, police i kuke sa manjim alatkama. 2 ogromna ormara za alat. Jedan crn, jedan crven. Da, mogla bi dobro da iskoristi taj ambijent. Gde se pripremate za svirku neposredno pred nastup? Najčešće na bini. Kad je lepo vreme i počnemo dovoljno rano. Pripremamo se napolju u dvorištu. Lepo je. Možda, ali htela ih je unutra, međutim, sučeljenim bojama, tim velikim glomaznim alatkama. Hoću tvoj motocikl unutra. Za fotografisanje? Da, možda. Hoću to da probam. I delove, pomislila je. Stari motor bio odličan. Možda polomljen vetrobran. Sve te pukotine nalik paukovoj mreži. Volan, gume. Da, to je to. Uspeće. Izašla je ispred, osmotrila prostor sa vrata, vratila se unutra. Proučila ga pogledom. Dobro, hoću da svi donesu nekoliko preobuka. Nešto u čemu se osjećate prijatno, ali kao što sam napomenula, ne samo crno.
Donesite kačkete, marame, kaubojski šešir, možda dugi kaput, kožni, svakako kožni, važi. Čula je sumnju u njegovom glasu, pa se je nasmejala. Veruj mi, svidit će ti se ono što ću ovde uraditi. Ali, bila je to velika garaža i možda je bilo i drugih mogućnosti. Šta je u sledećoj garaži? Ljubav mog života. Je li? Da, hoćeš i da je vidiš? Naravno. Izašao je, ostavio je prvu garažu otključanu u slučaju da nije završila. Otvorio sledeću, upalio svetlo, oteo je se glasan uzdah, što je već jednom čuo, kad je bio u njoj. Ovo je tvoje. Jeste sad. Imaš kabriolet GTO iz 67. u fabričkoj crvenoj boji. Čitavih 10 sekundi je stajao u tišini punoj poštovanja. Mislim da sad moraš da se udaš za mene. Ti si prva žena pored Lu koja je videla ovaj automobil i znala šta je. Prilično sam siguran da smo vereni. Prelep je. Primakla mu se. Lako prešla prstima preko haube. Potpuno nepromenjen. Jesi li ga restaurirao? Pre bih rekao održavao. Moj deda ga je kupio u izložbenom salonu. Pazio ga kao bebu. Mehaničarski gen je preskočio mog oca, pa me je deda svemu naučio. A kad sam napunio 21. dao mi ga je. Pružila je ruku prema vratima, pogledala u njega. Mogu li? Naravno. Otvorila ih je, pogledala sedište dlanom i dalje miriše na novo. Zanimljiv dizajn. O, ima radio koji se pali na dugme. Moj tata je govorio da bi ugradio kasetofon u svoje vreme. Deda ga zamalo nije razbaštio. Pa, to je bogohuljenje, zar ne? Tvoj deda bi bio ponosan na tebe zbog toga kako ga dobro paziš. I jeste. O, još je živ. I zdravi živ s mojom bakom. Dobro, s maćehom mog oca. Ali u braku su skoro 40 godina. Na Floridi. Na ostrvu Sanibel. Prekrasno mesto. Otkud to da poznaješ klasične automobile? Znam ponešto o njima. Fotografisala sam ih. Jedan od mojih prvih projekata. Za prijatelja jednog Setovog i Harijevog prijatelja. Obišla je oko auta dok je govorila. Zaista je bio potpuno savršen. A pošto ga je Zender održavao, pretpostavljala je da jednako dobro ide. Imao je klasične automobile i želeo je njihove fotografije. Produžila je iznutra i spolja. Bila sam mnogo nervozna zbog tog fotografisanja. Posebno zbog toga što nisam znala ništa o automobilima, naročito o klasičnim automobilima. Dobila sam spisak automobila koje je imao, proučila ih, čak sam zamolila Masona da me propituje. A među njima je bio jedan kabriolet GTO iz 67. Fabrički, crven, kao ovaj, pravi lepotan. Hoćeš da se provozaš? O, rado, uzdahnula je. Stvarno bih voljela, ali moram da se vratim zbog psa. Prepoznao je žudnju i znao je kako je da je iskoristi. Šta kažeš na ovo? Odvezemo se u njemu do tvoje kuće, ti ostaviš svoj auto ovde, ja ostanem tamo, sutra utovarimo tvoju opremu u kabriolet i vratimo se tako da možeš da uradiš šta treba. Ne bi trebalo da pristane na to. Ne bi trebalo, a ne bi trebalo da spava s njim dve noći zaredom. To je bio sledeći korak ka vezivanju. A auto je blistao pod svetlima garaže, mamio ju je. Zender je stajao, držao je ruku na boku i izgledao seksi. Dokrajčio ju je. Mogu da pristanem na to, ali samo ako spustiš krov. Dogovoreno. U Zenderovom životu bilo je dana kada bi radije pao u postelju u 5 ujutru nego ustao iz nje. Iskreno se nadao da ti dani nisu zauvek završeni, ali kad je deo nagrade za rano ustajanje značilo palačinke i to nenapravljene od gotove smeše iz kutije kakve je pravila njegova majka, video je prednost. Veća prednost je sedela pored njega na staroj metalnoj klupi i mirisala na leto dok su se zvezde gasile. Dakle, ovo su 100 stolice za ovaj balkon. Biće. Zender je proučio pogledom stare metalne stolice. Čak i u mraku video je rđu. Zašto? Pomislila sam kako ovaj prostor treba da izgleda, a one se savršeno uklapaju. Osim toga, bile su na popustu. Ostavila sam i jednu komodu, stočić, kod Jenny. Cecil ima još nekoliko komada koje želim da Jenny pogleda. Cecil te sigurno voli, mršavice.
Platit ću njegov nameštaj za trem i više slikama koje sam tamo napravila. Napravila sam jednu fotografiju njegovog ambara. Gospode Bože, svetlost je bila savršena, a oblaci samo talas svila. I nagovorila sam ga da stoji na otvorenim vratima ambara u onim tregerkama od Teksasa koje nosi. Stoji naslonjen na vile. Malo je gunđao, ali dopalo mu se da to radi i potpisao je pristanak da mogu da koristim njegovu fotografiju u zamenu za nju. Dobra pogodba, sve u svemu. A onda sam, čekaj, skočila je, utrčala u kuću. Zender se zagledao sa psom. Slegnuo ramenima pa se vratio palačinkama dok se prva svetlost rascvetala pod rubom svetla. Istrčala je nazad s kamerom i torbom. Stani pored ograde. Zapovedila je, šta? Nemoj, jedem. I onako je suviše mračno za fotografije. Govorim li ja tebi kako da pregledaš motor? Hajde, budi ortak. Stani pored ograde sa šoljom kafe. Ovde, hajde. Ne želim da propustim svetlosti. Nema svetlosti. Progunđao je, ali je ipak ustao i prišao ogradi. Zovi psa kod sebe. Zender je pozvao psa jer bi se ovaj u protivnom previše zainteresovao za tanjir koji je ostavio na klupi. Samo ti pi kafu, pogledaj izlazak sunca. Nemoj da obraćaš pažnju na mene. Samo gledaj ka horizontu. Ne, okreni se malo više udesno i skini taj mrki pogled sa lica. Jutro je, imaš kafu i psa. Upravo si ustao iz postelje posle noći provedene s lepom ženom. Pravo kažeš, sve to je istina. Osjećaj to malo, to je sve što treba da uradiš i gledaj kako sunce izlazi. Može on to, pretpostavio je. Bilo je malo čudno raditi dok se ona kretala oko njega s kamerom. Pas, međutim, očigledno naviknut na to, naslonio mi se na nogu i gledao preko vode s njim. Bila je to vraški dobra predstava. Ti, prvi mlazivi svetlosti, njihov nagoveštaj, sporo zamagljeno rumenilo koje je rudilo nad vodom. Zatim treptaj zlata koje je dizalo, bojilo rubove oblaka. Osim toga, napravila je đavolski dobru kafu u onom modernom aparatu. Jednostavno će uživati u tome. Neće obraćati pažnju na njeno mrmljanje sebi u bradu. Narovarenje po torbi u potrazi za nečim. O, bilo je savršeno. On je bio savršen. Tek malo više od siluete, visok seksi muškarac, izgužvan od spavanja i bosonog, sa odanim psom pored sebe. Gleda kako novi dan šapuće iznad vode. Duge noge, duge ruke, krupne šake, bela šolja za kafu, tamna kratka brada. Na oštrom profilu, u cik zore. Izvrsno, izvrsno, hvala ti, gotovo je. Osvrnuo se preko ramena i nije moglo da odoli. Pa je napravila još jednu. Sad je gotovo. Dobro. Vratio se na klupu i nastavio da jede. A kad mu se pridružila, ne obraćajući pažnju na svoj tanjir, u želji da pregleda fotke, pružio je ruku. Daj da vidim. Nije mu dala fotoaparat, samo mu se brzo primakla. Podesila ugao ekrana i prelistala fotografije. Nije mu bilo jasno kako je uspela da izvuče toliko od svetlosti, tačnije od mraka. Kako je uspela da ga opusti, da učini da istovremeno izgleda zlovoljno i zadovoljno. Niti kako je uspela da uhvati svaku nijansu svitanja. Dobra si, da jesam, odštampaću ti ugovor za pristanak. Šta ćeš uraditi s njima? I dalje je prelistavala fotografije, zastala je na jednoj, pa uradila nešto što je zoomiralo njegov profil. Moram bolje da ih pogledam na kompjuteru. Da izaberem jednu za koju procenim da je najbolja za zlovoljnu, seksi fotografiju koju imam na umu za galeriju. A zatim ću malo raditi i na njoj. Izabraću još jednu. Verovatno onu na kojoj si pošao da se okreneš. Pogledao me preko ramena sa tim svitanjem iza sebe. Kao stok fotografiju. Završit ćeš na omotu neke knjige. Molim? Znam šta se dobro prodaje, rekla je. Jednog dana moći ćeš da dodaš sebe svojoj zbirci. Ovo je bilo dobro i neočekivano. Jutarnji rad. Nagnula se prema njemu, poljubila ga, nešto što nikad pre nije uradila. I prigušila
Nagon da zameri sebi zbog toga. Hoćeš li početi da radiš na tome, Jud? Sad je zoomirala profil psa. Na tome i još nečemu. Dobro. Ja ću se pozabaviti dvorištem. Dvorištem? Pogledala ga je zbunjeno. Mojim dvorištem? Ne, mislio sam da se malo provozam okolo dok ne nađem neko koje mi se dopadne, pa da prionem na posao. Da, tvojim dvorištem. Ne moraš to da radiš. Budna sam i volim da radim poslove u dvorištu. Kaže čovjek koji nema dvorište. Da, to je mana. Na tagovo gorko razočaranje Zender je slistio palačinke, ali s vremena na vreme pomognem Kevinu i Jenny. I Lu, gde ti je alat? Imam lopatu. Lepezaste grabulje i komplet pribora za paštovanstvo. Znaš, mali ašov, makaze, vile. Video je jedan časak. I očekuješ da se izboriš sa ovim dvorištem pomoću lopate i grabulja? Zasad. Šta mi drugo treba? Trebaju ti velike vrtlarske makaze, kolica. Možeš se poslužiti praznim kantama od maltera. Pljukom. Trebaju ti lepezaste grabulje i da uradim sa onim šta imaš. Pa ćemo videti za dalje. Planirala je da čitavo jutro radi pa se smestila u privremenu radnu sobu. On će se malo igrati u dvorištu, mislila je. Sad će se brzo umoriti i dosadit će mu jednoličan rad, pa će se vratiti u kuću. Nagovarati je da prestane da radi. Nagovarati je da imaju seks. Provozaju se, da rade nešto što nije imalo u planu za to jutro. U tome je nevolja kad imate nekoga u kući. Ljudi često hoće da rade nešto za što vi nemate vremena. Najpre se postarala za neke osnovne poslove, za fotografije od kojih je živela. Zadovoljna snimcima Cecilovog ambara, učitala ih je pa se posvetila fotografiji. Cecila koju je izabrala. Međutim, kako su je fotografije koje je upravo snimila vukle, ostavila je ostale poslove koje je naumila da završi i prouči i proučila njih, jednu po jednu, na velikom ekranu. Počela od posljednje fotografije koju je napravila nagonski i posrećilo joj se da odlično ispadne fotografije na kojoj je bio napola okrenut prema njoj, sa polu osmihom, lepim i pohotnim. Gospode Bože, prelep je. Nije uredan ni uglađen, na njemu nema ničeg urednog ni uglađenog. Sve je prirodno i grubo. A taj utisak dodatno pojačavaju jutarnja brada, razbarušena kosa. Najpre je poradila na pozadini, naglasila je plamen u oblacima kako bi fotografija izgledala još dramatičnije. Da, velika drama za pozadinu. Zgodan, seksi muškarac, poluokrenut, gleda preko ramena u svoju ljubavnicu. Taj, nakrivljeni, pohotni osmeh i tajanstveni pogled ne mogu da budu upućeni nikom osim ljubavnici. Tu nema sumnje. Prodavaće se kao stok fotografija, i to godinama. Računala je da će prodati mnoštvo primjeraka za manje od nedelju dana, i zabave i radi tajanstvenosti. Dala joj ime gospodin X. Da, odličan jutarnji rad. Još ju je malo dorađivala, zoomirala, popravljala sitne detalje, pa ju je, kad je najzad bila zadovoljna, učitala na sajt. Kad je završila, opet je proučila sve fotografije koje je izabrala za galeriju. Izgubila je pojam o vremenu. Taj rad bio precizniji, detaljniji. Htjela je da naglasi trenutak kad se sve umirilo između noći i dana. Pre nagoveštaje svetlosti. Kad je drama i dalje bila ispod površine. A čovjek, tek malo više od senke, stajao je sa psom blago naslonjen na njega. Malo ću mu naglasiti oči, odlučila je. Učiti njihovo plavetnilo zanimljivim i uzbudljivim. Mogla bi da napravi i drugu, pomislila je, crno-belu, sa samo nekoliko istaknutih detalja u boji. Da, njegove oči smelo plave i zora isto tako smelo rumena. Bela šolja. Zabeležila je broj fotografije na koje to želi da uradi, pa se vratila na prethodnu. Vraćala se stalno na jednu pa na drugu i pritom svaki put proučavala svoj prethodni rad kritičkim okom, kao i da ga prvi put vidi. Dobre su, stvarno su dobre, promrmljala je, pa poslala obe upravniku galerije da ih pregleda. Zatim se naslonila na naslon stolice da ih obe iznova prouči. Stvarno su dobre,
Ustala je, kružila malo ukrućenim ramenima, kružila glavom ne bi li malo opustila vrat i podsjetila se da je obećala sebi da će svakodnevno vežbati jogu najmanje 30 minuta. Počinjem sutra. Najmanje što je mogla da uradi, bilo je da izađe i vidi kako ide Zenderu. Da ga ponudi nekim osvežavajućim napitkom, da se postara, da i pas nešto dobije. Budući da je tako odlučio da bude napolju sa Zenderom, umjesto da leži opružen pored nje dok ona radi. Sišla je u prizemlje, otvorila ulazna vrata, videla ga je. Golog do pasa. Torzo mu je blistao od znoja. Bacao je štap, ili tačnije čitavu granu. Oduševljenom psu, još štapova, još krša, kolica puna toga. Veliki travnjak bio je neravan i raskrčen od korova, upetljano grmlja i bodljikavih puzavica, koje je kao da su svake noći rasle po trećinu metra. Opazila je i hrpu kamenja, motornu testeru, sekiru, pijuk, one kante od cementa, plastične cerade s hrpama lišća i borovih iglica. Bog te mazo, rekla je i privukla Zenderovu pažnju. Hej, lepo smo počeli ovde. Počeli? Otkud sve ovo? Sve to smeće je iz neurednog dvorišta. Alatke? Tak i ja smo se odvezli u grad, uzeli kamionet, svratili u centar za vrtlarstvo i u gvožđaru. Račune sam ostavio na radnom delu u kuhinji. U frižideru imaš pola sendviča sa šunkom, ako hoćeš. Ogladneli smo. Polako je sišla, zakoračila na travu. Jadnu travu, ali ipak travu. Stvarno nisam očekivala da ćeš sve ovo uraditi. Lepo smo se zabavili. Da sam na tvom mestu, otarasio bih se ovih žbuna oko temelja. Izvadio je maramu iz zadnjeg džepa i obrisao njom znoj sa lica. Lelo će ti ih pročupati ili će ti reći vredi li ih sačuvati. Jesam li kupila motornu testeru? Nisi, moja je. Neće ti trebati sad kad je sve manje više pod kontrolom. Kad odnesu onaj kontejner, vidjet ćeš šta želiš da se tamo uradi. Dok je govorio, ponovo je bacio psu u granu. Ja bih sebi sigurno zasadio neko dobro drvo. Da, razmišljala sam da možda posadim neku žalosnu vrbu ili japansku trešnju. Nešto takvo. To bi lepo izgledalo. Skinuo je debele radne rukavice. Zendere, koliko već? Koliko je sati? Potražila je telefon da vidi, shvatila da ga nema uza se. Zender je izvadio svoj telefon. Oko jedan je. Popodne? Nije jutro, dušo. Nasmejao se i poljubio je. Gde odlutaš kad radiš? Jednostavno nisam očekivala da ćeš. Radio si satima? Hvala ti. Mnogo ti hvala. To je samo rad u dvorištu, ali nema na čemu i drugi put. Treba da se operem pa da možemo da krenemo. Ako još želiš fotografije knjiga. Da, želim i da, treba da se opereš. Sav si znoje. Primakla mu se, pa prešla prstima niz njegove grudi. I prilično prljav, izgledaš vrelo i žedno. Pošto ga i njen pogled mamio da to uradi, privuku ju uza se. Sad si i ti znojava i prljava. Onda nam je obama potrebno tuširanje. Stavio je pod hladnu vodu i milovao je grubim šakama klizavim od sapuna. Njene nežne, lakome usne srele su se sa njegovim, pa je gutao njene dahtaje i stenjanja dok ju je podizao. Kad ju je pribio uz zid, ušao u nju, zavukao je prste u njegovu kosu, stegla je. Gledali su se u oči dok ih se dah preplitao. Njene zelene oči su se zamutile dok je doživjela vrhunac, kad je izgovorila njegovo ime onako kako je on to želeo. On se, međutim, uzdržao, uskratio je sebi to brzo olakšanje, usporio ritam dok ona nije mlitavo zabacila glavu. Osjećala je samo zadovoljstvo, tako zrelo, tako puno da se činilo kao da će se jednostavno rasprsnuti, ali širilo se. Obavijalo je oko topao vlažan pliš. Osjećala je dodir hladnih pločica na leđima i njegovo vrelo telo. Pritisnuto uz nju, u njoj. Vazduh je bio toliko gust da je svaki njen udah i izdah predstavljao stenjanje. Pokušavala je da se pribere, da vrati vlast nad sobom, ali osjećala se tako meko i gipko kao vosak na suncu. Njegove usne igrale su se s njenim, osvajale su
više mučenjem nego silom. Ponovo je izgovorila njegovo ime i sklopila oči. Ne, ne, gledaj me. Otvori oči i vidi me, Naomi. Vidim te, da, gospode Bože, još malo, dok ne ostane više ništa. Uzeću još, da. Uzeo je još njihovih oboje na toj zategnutoj žici između potrebe i oslobođenja. Do trenutka kad više nije mogao da izdrži, do trenutka kad je pustio da žica pukne po težinom. Pošto se osjećalo pomalo opijeno, Naomi je posvetila veliku pažnju pakovanju opreme. Uzeo ju je iz njenih okvira kontrole, a onda mu je to nekako dopustilo. Trebaće joj vremena i prostora da odluči da shvati šta to znači, a sad nije bio trenutak za to. Ne, jer je sve delovalo tako meko i ranjivo. Kad je dalje osjećala njegove šake na sebi, spakovala je tronožac, torbu s fotoaparatom, stalak za lampu, prigušivač. Ušao je u prostoriju, mirisao je na njen sabun. Sve to? Bolje je poneti sve nego zaboraviti nešto što će ti na kraju zatrebati. Prošla je da nabaci ruksak na leđa. Ja ću ga poneti. Gospode Bože, kao da si natrpala ciglu unutra. Podigao je njenu futrolu s tronošcem, stalak za lampu, pa krenuo napolje. Dok je ona uzimala ostalo, tag je zalajao kao da su pred kapiju svetleli zmajevi i počeli da bljuju vatru. Dolazi neki automobil, doviknuo je Zender. Ja ću se postarati za to. On će, progunđala je. U tome je nevolja. Zašto se uglavnom slažem s tim da se on sve postara? Polako, ubico, rekao je Zender psu da otvori ulazna vrata. Prepoznao je službeni automobil koji se upravo zaustavio iza njegovog kamioneta i šefa policije za volanom. Opusti se, ovo je dobar čova. Zender je sišao sa trema, odneo opremu do kamioneta. Hej šefe, Zendere, je li ovo ta lutalica za koju sam čuo? Da, ovo je Tag. Zdravo, Tag. Šef policije Sam Winston, čovek žilave građe i nežnog lica boje lešnika s kačketom Vejsva preko kratko ošišane kose, srednjoškolskog futbalskog tima u kojem je njegov sin igrao kvoterbeka. Čučno je. Nervozni Tag primakao mu se tek toliko da ga onjuši. Ovaj pas lepo izgleda. Sada da. Tag je prihvatio češkanje po glavi, pa s mesta otrčao do Naomi kad je izašla iz kuće. Gospodjice, Sam je lupnuo kačket. Ja sam Sam Winston, šef policije. Nešto se dogodilo? Nisam siguran. Nameravao sam da svratim da se upoznamo. Dobro je što se neko vratio na liticu i koliko čujem, a i sam vidim, vi doterujete ovu staru curu. To je i potrebno. Unajmili ste Kavina Benera i njegov tim, čujem. Da, bolje niste mogli izabrati. Izgleda da sam vas uhvatio baš na izlazu. Naomi ide da napravi nekoliko fotografija benda. Jeli, Sam je zaključio, zakačio palčeve za debeli policijski pojas i blago klimnuo glavom. Kladim se da će biti dobre. Neću da vas zadržavam i dobro je što sam vas oboje našao ovde. Uštedali ste mi vreme. Reč je o Marley Roth. Ako pokušava da podigne optužnicu za fizički napad, podići ću je i ja, rekla je Naomi. Ne mogu da kažem da li bi to uradila. Izgleda da ne možemo da je nađemo. Još? Ubacio se Zender kad je prekinuo da ubacuje opremu u auto i okrenuo se. Niko je nije video niti se čuo s njom. Kako se čini od petka uveče? Nedugo posle vaše tuče s njom, gospodjice Carson. Ako je i dalje besna zbog toga, moguće je da je otišla iz grada na nekoliko dana, počeo je Zender. Sam je čvrsto stajao u iznošenim čizmama i malo podigao kačket. Automobil je kod kuće, a ona nije. Čip je jutros na kraju provalio zadnja vrata pa je došao kod mene. Juče nije otišla na posao, ne javlja se na telefon. Moguće je da je uzrujana, a najverovatnije i jeste, ali Čip je jako zabrinuo i ja moram da to istražim. Elem, ono što čujem jeste da vas je napala u kafani kod Lu u petak uveče. To što je nestala moglo bi svašta da znači, uveravala je Naomi sebe. To što je nestala ne znači da je u starom trapu u zemlji, duboko u šumi.
Češće, mnogo češće to znači da je osoba otišla nekud gde je još neko nije tražio. Gospodjice Carson, rekao je Sam, nagovarajući je da nešto kaže na to. Oprostite, da, tako je. Napala me nekoliko puta, udarila me je, a zatim gurnula nekoliko puta i vi ste nju jednom lupili. Ne, nisam je udarila. Uhvatila sam je oko ružičastog zgloba, uvrnula joj ga, shvatila osjetljiva, ranjiva tačka tako da se smirila. Prestala je da me napada. Šta je onda bilo? Onda sam otišla, bila sam ljuta i bilo mi je neprijatno, pa sam otišla i došla kući. Sama? Da, došla sam kući sama. Šta mislite koliko je tad bilo sati? Oko 10:30. Čovek samo radi svoj posao. Podsjetila se Naomi pa duboko udahnula. Pustila sam psa napolje malo, šetala s njim okolo. Bila sam ljuta i uznemirena i nisam mogla da se koncentrišem na rad. A ja sam došao ovamo oko 12:30. Iako je Zender stajao bezbrižno, naslonjen na svoj kamionet, u glasu mu se osjećao gnev. Pas nas je probudio malo posle 5 i otišao sam oko 7:30, možda malo ranije. Dajte, molim vas, šefe. Zendere, moram da pitam. Peti priča okolo kako je gospođica Carson napala Marlu, ona, doduše jedina, tako tumači taj događaj. Dodao je pre nego što je Zender uspeo da progovori, a čak ni ona nije toliko sigurna u to. Ali činjenica je da je Marla besno izjurila iz kafane 20 minuta posle gospođice Carson i koliko za sad znam, to je posljednji put da ju je iko video. Sam je izdahnuo glasno kroz nos, pomilovao psa koji je sad već uživao u tome. Da li ju je jedno od vas dvoje videlo s nekim s kim je možda utuvila sebi u glavu da ode. Sedala je s Peti, rekao je Zender, sležeći ramenima. Trudim se da ne primećujem Marlu previše. Videla sam je za njenim stolom s njenom prijateljicom ranije te večeri. Sad već napeta, Naomi je protrljala vrat. Sedela sam s Kevinom i Jenny. Stvarno nisam obraćala pažnju na nju, dok Jenny i ja nismo ustale da plešemo, a ona je, čak i ne poznajem. Shvatam to. Zaista shvatam i ne želim da brinete zbog toga. Verovatno je otišla s nekim kog je upoznala u kafani da liže rane i zabrine čipa. Naomi je odmahnu glavom. Žena koja je ljuta i uzrujana. Želela je da razgovara sa prijateljicom. Malo su se posvađale posle tog incidenta. Bez obzira na to, čak i da je pozvala tu Peti da se svađa ili joj makar poslala zlobnu poruku, istražit ćemo to. Neću vas zadržavati, ali volao bih ponovo da dođem neki put. Da vidim kako preuređujete kuću. Da, svakako, dođite. Želim vam prijatan dan. Vidimo se, Zandere. Naomi se zgrčila utruba kad se Sam vratio u svoje vozilo. Hoće li stvarno istražiti? Hoće, naravno, šef je. Je li se ikad predesilo da neko nestane? Nije, koliko znam, a znao bih da jeste. Hej, Zender je spustio šaku na njenu ruku. Marla je od onih žena koje traže nevolju, voli da izaziva, jednostavno je takva. Šef će uraditi svoj posao, ne brini zbog toga. Bio je u pravu, naravno. Marla je volela da traži đavola i vrlo verovatno se spetljala s nekim tipom na jedan vikend da malo podigne ranjeni ego. Ne završi svaka žena koja ode tim putem silovana i ubijena. To se ovde nikad ranije nije dogodilo, podsjetila se Naomi. Zar nije to proverila odmah pošto se zaljubila u svoju kuću? Niska stopa kriminala, još niža stopa nasilnog kriminala. Mirno mesto. Marla će se verovatno pojaviti pre večeri. Zadovoljno što je zabrinula bivšeg muža, prijateljicu, što je policija morala da je traži. Trudila se da ne razmišlja o tome koliko god je mogla kako je Zender odmicao od kuće, a pas se vozio sa glavom isturenom kroz prozor, dok su mu uši letele na povetarcu. Kad je Zender shvatio da ona ozbiljno namerava da fotografiše u njegovom stanu, razmišljao je da skloni knjigu Simona Vensa sa police. Radio je to dovoljno dugo da je stigao i da je pročita. Osveži pamćenje, a zatim ju je zamalo bacio u kutiju u kojoj je držao knjige koje namerava da donira. Nije ponovo želao da vidi onaj mračni, potresni izraz na njenom licu. Na kraju je zaključio da bi joj sklanjanjem pridao previše važnosti. Naomi je znala da je knjiga tu i zapitala bi se zašto ju je sklonio.
Procenio je faktor stresa, računao da je 50-50, pa rešio da je ne dira. Sama će mu reći kad bude spremna. Ili neće. Pomogao joj je da odvuče opremu u stepenice i stalno je više i u stanu je više pažnje poklonila opremi nego onome što je nameravala da fotografiše. Izvadila je tronožac iz futrole, postavila ga, uradila isto sa stalkom za fotolampu. Imam još vina koje ti se dopada. Ako želiš. Hvala, ali ne dok radim. Ako se i sam vodio istim pravilom, donio im je obama Coca-Colu. Klimnula je glavom, neobazirući se na Coca-Colu dok je vadila merač svetlosti. Mogu li da dobijem jednu od onih stolica tamo za laptop? Doneću je. Pričvrstila je kameru za tronožac, pogledala usredsređenog na zid sa knjigama. Impresivan aparat. Hasselblad, srednji format. Veći mediji, viša rezolucija. Prvo ću snimiti digitalne. Izvadila je začelje iz futrole, pričvrstila ga za fotoaparat kad je pogledala u futrolu. U torbu, sočiva, začelja, kablove, priključke, shvatio je zašto je sve tako vraški teško. Kako li kog vraga tegli sve to sa sobom? Nije je pitao, ali je video da je koncentrisana na rad. Pogledala je kroz tražilo, poslužila se daljinskim da upali svetlo, ugasila ga. Izvadila je kišobran iz torbe, privrnula ga za stalak za fotolampu, pa ga zaštitila difuznim platnom. Još jednom je sve proverila, promenila ugao od tronošca, pomerila ga centimetar dva unazad. Ako je razmišljala o onoj knjizi, nije to pokazivala. Procenio je da je trebalo dobrih 30 minuta da postavi opremu i napravi nekoliko probnih snimaka. Negde, na polovini tog puta, zaključio je da joj nije potreban, pa je uzeo jednu knjigu iz svoje kancelarije i seo za sto, da čita dok je ona radila. Postoji li neki sistem po kojem slažeš knjige na police? Podigao je pogled. Gde? Gde stanu? Zašto? Držiš Jane Austen pored Stephena Kinga. Ne verujem da bi jedno od njih dvoje to smetalo, ali ako tebi smeta, slobodno ih ispremeštaj. Ne, to je deo onoga što želim da prikažem. Ovo je zid priča. Izvadiš neku, odeš negde. Ovo je zemlja priča. Nagnala ga je da je ponovo posmatra, fotografiše, proučava pogledom, podešava, isprobava, fotografiše. U njemu se probudila pomalo znatiželja da je ustao da pogleda ekran kompjutera. Boje su delovale snažnije, svetlo je bilo pomalo sneno. Nekako je postigla da neki pohabani povezi deluju prezanimljivo nego ofucano. Na ekranu je iskočila još jedna. On nije video razliku, ali ona izgleda jeste jer ju je dobro osmotrila i rekla da, da. Snimila je još 5-6 fotografija uz sitna podešavanja, pa kleknula da pogleda sve snimke. Tako da sve izgleda bolje na slici nego u stvarnosti. Magija ova, da, mislim da je ova ta, izgleda odlično u stvarnosti. Svetlo, senka, ugao, to je samo atmosfera. Stvorila si umetnost, uhvatila sam umetnost, ispravila ga je. Hoću da zabeležim koju na filmu. Skinula je začelje sa fotoaparata i zamenila ga nečim što je izvadila iz torbe. Taj fotoaparat pravi opoje i digitalne fotografije i fotografije na filmu. Da, zgodno. Hteo je da upita kako, hteo je da vidi kako. Međutim, na licu joj je bio ponovo onaj usredsređeni izgled. Vratila se radu. On se vratio čitanju. Privukla mu je pažnju kad je opet zamenila začelja. Promenila sočiva i skinula fotoaparat sa tronošca. Pomerila se u stranu, fotografisala knjige iz oštrog ugla. Proverila kako su ispale, donosila osvetljenje, napravila još nekoliko fotografija. Kad je spustila fotoaparat, prišla policama, na tren je pomislio da je naumila da izvadi knjigu o svom ocu. Međutim, izvadila je jednu sa više polica i donela je do stola. Hoću tebe sa Jane Austen. Možeš li da zabeležiš dokle si stigao?
Već sam je pročitao. Mogu da upamtim dokle sam stao ako hoću. Osjećao se poprilično smušeno. Za njega niko nikad ne bi rekao da je stidljiv, ali ideja da mu se fotografišu šake. Čudna. Jesi li ozbiljna povodom mojih šaka? Smrtno, gruba muška šaka s klasičnim romanom koji je napisala žena, knjigom koju mnogo ljudi smatraju ženskom. Mnogi ljudi su glupi, kako god, ali trebalo bi da ideja uspe. Izvadila je merač svetlosti, a i svetlost je ovde dobra. Za ono što želim. Dobra prirodna svetlost. Nekoliko centimetara poslušao ju je. Pa je iznova proverila merač svetlosti. Očito zadovoljna, otišla je po laptop. Postavila ga na kraj šanka. Samo drži knjigu otvorenu. I onako kako bi je držao da je čitaš. Ne prvu stranu. Čitaš je već neko vreme. Okreni treću ili neku malo dalje. Osjećao se glupo, ali uradio je to. Daće joj 5 minuta da se igra oko njega. Fotografisala je iznad njegovog ramena, pa ga je zapahnuo onaj njen sparni letnji miris. Možda 10, razmotrio je kad se premestila iza njega. Primakla mu se. Okreni stranicu ili počni da je okrićeš. Nemoj skroz da je okreneš. Samo stani, drži je. Dobro je, dobro, ali uspravila se i namrštila se kad je pogledala sliku na laptopu. Morao je da se okrene, da i sam proveri i izvadi. Iznenadio ga je ono što je video. Mislio sam da si poludela, ali izgleda kao reklama u nekom kvalitetnom časopisu ili nešto tog tipa. Dobra je, ali ne sasvim. Treba, naravno, otvorila je frižider, izvadila pivo. Kad je spazila otvarač, skinula je zatvarač, pa na njegovo zaprepašćenje prolila dobru trećinu u sudoperu. Šta? Zašto? Grube šake, pivo i gordost i predrasuda. Spustila je pivo na sto, namestila ga, primakla gornjoj desnoj ivici knjige. Nisi morala da ga prospeš u sudoperu. Treba da izgleda kao da piješ pivo i čitaš Ostinovu. Imam usta i grlo. Mogla si ga prosuti u njih. Izvini, nisam se toga setila. Ostavi palac ispod lista, okreni ga, desnu ruku drži na pivo. Moraš da prikriješ nalepnicu. Ne sme se videti. Drži šaku na pivu kao da hoćeš da podigneš čašu. Možeš čak i da je podigneš centimetar od stola. Kako je bilo zaludno plakati nad prosutim pivom, slušao je uputstva. Podizao je pivo, spuštao ga, okretao stranu. Nije okretao stranu dok ponovo nije spustila fotoaparat. Savršeno, baš kako sam zamislila. Odlično. Okrenuo se da vidi. Zapazio je da je pivo bilo nadahnjujuće. Dalo je fotografiji veseo izgled i dodalo ravnotežu. Stvarni muškarci čitaju knjige, rekla je Naomi. Ponudit ću je i u veličini postera. Ponovo se osetio čudno. Postera? Postojeće knjiženje, obrazovani centri za odrasle, studentski domovi, čak i neke biblioteke. Priuštio si mi vraški dobar rada danas, Zendere. Reći ću Kevinu da ipak ugradi parnu tuš kabinu. Hoćeš da ugradiš parnu tuš kabinu? Hoću sad. Klimnula je glavom i klimala dok je pregledala snimke na kompjuteru. Da, sad sam odlučila da to ipak uradim. Bila sam odgovorila sebe od toga, ali kad sam uradila ovako mnogo posla nedeljom, pušim se, uperio je prst u nju. Ja sam delo zaslužan za to. Nema sumnje da jesi. Nije se oduprla kad ju je privukao i ostavio na krilo, ali oklevala je kad je pošao da joj uzme fotoaparat. Neću ga ispustiti na pod. Težak je, prokomentarisao je. Imam malo više od 4 kilograma. Uglavnom ću koristiti tronožac s njim i zavređuje tu težinu. Čvrsti i pouzdan i vidiš koliko je oštar. A zahvaljujući ovom čudu, pozadi pravi i digitalne fotografije. Klimnula je glavom, pa skinula taj zadnji deo. Odličan sistem. Nema iglice kojom bi se kačio i ima ugrađen softver. Nije nešto što ću poneti na
Pešačenje, ali za ono što ovde želim i za ono što ti želiš s pendom, prava je mašina. Morao je da prizna da bi i sam voleo da se poigra njim, samo da vidi kako sistem radi. Ali znao je da se to neće dogoditi, da ga ona neće pustiti, isto kao što on ju ne bi pustio. Pod haubu svog kabrioleta. Ja, kad fotografišem, koristim telefon. Danas ima veoma pristojnih kamera na telefonima i sama sam telefonom napravila nekoliko lepih fotografija koje sam uspela da obradim i prodam. A sad ne bih imala ništa protiv pola čaše onog vina dok ovo rastavljam i dok sve ne pripremim u garaži. Mogu ja da se postaram za to. Već sam popio većinu piva. Hvala. Ponovo je oklevala da ga pa ga poljubila. Hvala, ponovila je. Nema na čemu. Pažljivo je vratila fotoaparat u futrolu, a kad je ustala da uzme vino, opazio je da joj se pogled vratio na knjige. Pa, ovo je klasično. Pa otkud i kliše pitanje. Ali, reci mi, jesi li pročitao sve ove knjige? Sve? Odavde, da. U kancelariji, u spavaćoj sobi, ima nekoliko knjiga do kojih još nisam stigao. Dobro je glumila opuštenost, pomislila je dok je sastavljala tronožac. Ubacivala ga u usku futrolu. Većinom fikcija, je li tako? Ali imaš ovdje i publicističke proze, biografija, istorija, knjiga o automobilima, kakvog li iznenađenja, o stvarnim zločinima. Znao je i on dobro da glumi. Publicistička proza, dobro napisana, također predstavlja priču. Ja se trudim da čitam uglavnom knjige koje se tiču posla. Otkud znaš, možda je nešto što je zasnovano na stvarnom događaju napisano istinito. Pretpostavljam da to nikad ne znaš. Ponekad je to sigurno lično viđenje ili zapis ili samonaglašavanje ili prilagođavanje radi postizanja umetničkog efekta, kao fotografija. Zabeležim fotografiju nečeg stvarnog, ali mogu da je udesim, promenim nijanse, da naglasim ili ublažim ili isečem pojedinosti u skladu sa svojim planom. Prineo je vino pola-pola, pomislio je. Obavila je posao koji je došao da obavi u prvoj polovini. Sad je, koliko vidim, prešla na drugu polovinu. Rekao bih da osoba sa originalne slike zna šta je stvarno, a šta udešeno. To je ono kad reči slika polako je otpila gutlje vina. Čim reči dođu na papir ili se slika odštampa, to postaje ono što je stvarno. Tad se okrenula, spustila čašu u stranu da napravi prekid u izlaganju svoje perspektive. Nisu toliko različite reči i slike. Obe zamrzavaju trenutak. Obe ostaju s tobom zbog dugo pošto se trenutak završi. Naomi nije imao jasnu ideju o tome šta je hteo da kaže, kako je hteo to da kaže, pa je odlučio da ipak ćuti. Kad se ispred kuće začula tutnjava, staro kamioneta sa auspuhom, izjedenim od rđe. Ovo su Lelo i njegov auspuh iz pakla. Ako ima prijatelja, automehaničara, mogao bi da ga popravi. Moraću to da mu predložim. Milioniti put. Ako ništa drugo, može nam pomoći da oteglimo ovo dole. Lelo joj se dopao, a obično joj je trebalo mnogo duže da joj se neko dopadne. A tako se dopao na prvi pogled. Taj čovjek i pas za sekundu su se našli u zagrljaju. Kao davno izgubljeni prijatelj, vjerovatno braća, presrećni što su ponovo zajedno. Dobar je ovo pas, stvarno dobar pas. Lelo je čučao i milovao psa iznova i iznova, a ovo je na svako milovanje odgovarao zahvalnim lizanjem po licu. Čuo sam da si ga našla pored puta. Bio je ostao bez goriva, tako je. Sad imaš goriva, je li tako, momče? Sad imaš goriva. Tak se prevrnuo, pokazao stomak. Pokretao je zadnju nogu kao klip u ritmu, s milovanjem. Lelo je imao neurednu talasastu kosu do pola ramena koje boje kazanskih kukuruznih polja. Bio je tek koji centimetar niži od Naomi, mršave građe i vretenastih mišića koji su se ocrtavali ispod šarene majice kratkih rukava i farmerica iskrzanih po kolenima i porubima. Na desnoj nadlaktici krivudavo se dizao smaragno-zeleni zmaj koji je bljuvao vatru. Kakav je čovjek gore na litici. Dopada mi se.
Naomi je postavila svoje osvetljenje dok je razmatrala ideje i opcije za fotografisanje. Treba joj pomoć i oko uređivanja dvorišta, rekao je Zender kad je uneo. Kako mu je bilo naređeno? Svoje gitare i električnu i staru i akustičnu. Da, stvarno su zapustili to mesto. Nikad nisu bili posebno kreativni povodom uređenja pejzaža, a Dykesa je bolelo uvo za to. Nekadašnji prijatelj naše Lu, objasnio je Zender, uglavnom je bio napušten. Dobro, znam kako je to, jer sam i sam duvao s njim. Ne radim to više tako često, rekao je Naomi. Mogu da pogledam, ako hoćeš, da ti dam neku ideju.